ne znam kad ćeš. Naučit će mi izaći ta tvoja molitva. Napustio bi ja tebe samu da ideš u crkvu, da te ne moram toliko slušat. Ali vidio sam kako te pogleda onaj Toma Ivinčača u Belograd nebo. Šima, ne govori tako da te neko još čuje. I sam znadeš da tuder nema ničeg. Moram biti fina s njime zbog naše mile Katice. Pa znadem ja da je Toma glavešina tamo u općini i da je obećao započit našu Katicu čim ona izuči škole za učiteljicu u Zabregu. A čini mi se da i Tomin sin Iva baci oko na našu Katicu. Zamisli, Šima, naša Katica će doći ko gospojica učiteljica i postaće žena općinskog pisara. Znaš, Iva Tomin je općinski pisar i dobra partija za našu Katicu. Ženo, ne trči pred rudo. Katica još dite, rano joj je zaudaju. 10 okani te priče i pristaviš šta god za isto. Criva mi zavijaju ko gladni vuci. Od one kostije ne more se kilo kripiti i naranit ko duša. Ima da pojedi tvoj paprenjak dok ja pozbije večeru. Mando! Ovi tvoji paprenjaci tako su mekani ko da si lani pekla. Pa Šima, opet si zaboravio taj sve socijalne zube. Ima li koga? Isuse Bože, pa to ima Tomi! Pa je nisu si Marija! Neka živiš okaj! Dakle, ti gubici ne hvali krivog Pa da koliš okati! Joj, Šima, nikad od tebe čovjeka! Ujte, babo! Iva, tamar si prispio na večeru. Te Mando požuri silom. Ne bi hvala, to sam obavio kod kuće. Onda može jedna kratka. Može. Mando, nali nam po jednu. Nekako nastudenilo za vodova godine. Eto, krao žujka, a još se zna mraza bili po polju. Kako Ferinoj ženi nisi ima. Jučere ja metak pred kuću. Sve se puši iz usta studeni, a ona iz kuće izašla ko frajla. A kolina viru ispod suta. A ja to! Ni od plečak ni stavila da se vidu svinu kasi na prstima. Mož si misli. Nije to baš taka zima. Vidi mladosti, Šima. Ni nama nekad nije bilo zima. Ajde, ženo, ne lupetaj, prid ovim finim momkom. Znate ga, Šima, ja sam došao jednim poslom kod vas. Pričao bi s vama o 4 oka. Aj prija Mada neko stane, ako vama to ne smeta. Ja pri svojom ženom nemam tajni. Boli ko šta si došao. Pa ja bi, hoću reći, A pogledati koga te šta si tu utrpio. Ja volim vašu Katicu i svaki mjesec i mi pišemo i mi se volimo. Inače, jesen završi školu i mi bi se onda uzeli. Ako vi to kad Šima date. Ajde, Šima, reci sagode, jesi glupa, ne čuješ da ima protiv našu Katicu? Pa čujem, Ando, čujem ja. Samo mi to došlo, znaš, nekako iznenada. Znaš, Iva, pošten si ti momak. Iz fide familije dolaziš. A naša Katica s mlada zaudaj. Ajme, Šima, šta to pričaš? Sa ženom neću, ja te čujem. Banj se zna ko je gazda u moj kući. Ako sam rekao da je mlada zaudaju, onda je mlada zaudaju. Ne uzimaj to Eva srcu, da stasat će naša Katica za godinu dvije. A ti ako je stvarno toliko voliš, čekat ćeš ju. Gazda Šima, nisam se baš tome nadao, ali ako vi tako kažete, vrijeme mi je poć kući, neće Dadi bit baš drago kad čuje. Ali, čekaj, umalo da zaboravim, dok ste bili na misi, poštar Mata je donio pismo za vas, pa vam ga ostavio. Ne piše otpodi. Ajde, zbogom. Bogom. Ajme, Šima, šta učini? Otira najboljeg ženika u selu, to moraš samo ti. Prestani reva, ženo, i vidi ko nam to piše. Vera, vidi, dok učini oča. Pismo od naše Katice, slušaj. Dragi tato i mamo, nisam vam se dugo javila jer sam puno učila i učila, a nije to tako lagano. Školu ove godine neću moći završiti ni u sam moj
trud i muku, pa bi mi trebalo još financijskih sredstava za još 1 godinu. Vidiš ima kako se fino izražava naša Katica, financije krasne. Dobit će ona po finom izražavanju. Odlučila sam vas posjetit, jer nakon 7 mjeseci svako poželi svoje mile roditelje. Zlato naše poželilo nas. Požela ona naše zlato. Šutiš Iva, samo ne zagužaš. Nikako da pročitam do kraja. Pa čitaj. Doći ću s jednim gostom kojeg i da hoću ne mogu ostaviti u Zabregu. Nadam se da ćete se obradovati kad nas vidite, kao što se i ja radujem našem susretu. Voli vas vaša Katica. Šta je to? Doputovat ću noćnim vlakom, zadnji dan u ožujku. Nemojte rano leći, da vas ne uplaši kad dođem. Bože sveti! Pa danas je već 31. ožujak, naša Katica se danas doća toliko toga još moram napraviti. U kakvoj mi to državi živimo? Za čeg plaćamo te silne prireze i proreze? Banj zato da jedno pismo iz Zabrega dojde mjesec dana kasnije u naše selo. A jel Šima? Šta to znači da Katica gosta ne mora ostaviti u Zabregu? Ne znam, Ando, a znam da ću morat zapalit televiziju da ne zaspim do ponoć. Kaj će mi šta valjano? Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju Muzika od jutra do sutra. Večeras je s nama poseban gost, harmonikaš Đuka iz Iloka. Prepušta vas opijajućim zvucima i pjesmama koje su milozvučne, energične, srčane, prekrasne. Poštovani gledatelji, Đuka iz Iloka. Amando, sviraj našu pismu! Srce mi igra, dojdi! Ne služu nam noge ko nekad. Naliti nama još po jednu, pa da viš kak su noge lagane. Mando, ja što volim da te stisnem, a ti zaspičiš. Daj Šima, to je bilo prije 10 godina. A viš da je bilo dobro, te još se sićaš. Joj, jedva čekam da dođe naša Katica. Pametna naša Katica. Svaku večer je ona na prcu sa svojim prijateljima. Svake prst. Pa da, oni se tamo družu, sa štradu, uče i tako. Ma naša Katica ne ide na nikakve prstove, ona je žena. Ma kakve ti to misli imaš, prostakuša jedna? Stid i sram te bilo, luda ženo. Pa si zaboravila da je prc prosvjetiteljsko-rekreacijski centar. A šta si ti misli? No jesi znala. Gdje je dobra ova rakija? Provadira gdje ne treba da je zikla. Mando, sad ću da te uvatim, sad ću da te... Šima ne nagli, zaboravio vol kad je bio tele. Ko da ne zna kad sam ja našu Katicu pod srcem nosila kad smo se mi uzeli. Ajde, reci Zlato, gdje je ostatki teta? Ne mora se boja dade, viš da se smirio. Nema ga. Kako nema? Ostavio me. Rekao da me voli, da će me ženit, a kad se ovo desilo, uvatio petama vitra. Ogrom ga ubio, da on to napravi naša Katici. Ajme, šta će se opričat? Joj, Šima, ja viš da nisi dovoljno pravio što sivo sirov dok je još tio Katicu. A jel Katice? Vi utila privatiti nekog
Pa bi kad bi me ti ovako. A moš bi on još htio ženit. Mando, da ti njega zoni dojde. Da probamo spasi što se spasi dade. Iva! Iva! Lude, babe, na telefon ga zovi. Alo, jel to Domini? Ti si Iva? Ma ovdje Manda, tvoje Katice mama. Jesi, dobro si čuo. Tvoje Katice. Uspila sam Šimu nagovori da ti dadne našu Katicu. Ne moraš čekat 2 godine. Moraš ju odmah ženit. Dojdi do nas da se sve dogovorimo. Ajde, Bogom. A šta kaže? Ide. Katice, ide se ti raspremi u svoju divačku sobu. I uterni koliko moraš. Mama će ti pomoći. Moram se smiriti. Pa nis gazda Šima. Uvijek paljen, dete! Dobrodošao, dete! Dobrodošla, dete! Hvala se nama se s vama dobrovi znam. Ma pusti čovjeka na miru! Kakvu miru? Nebo sam ja nikakvu Oj, miru. ne lude, babe! Babo jedna, Iva, je naš, ja sam malo razmišljao. Pa zašto čeka 2 godine, ako ste vi toliko volite? Ma i ne moraš čekat jeseni, da Katica završi za učiteljicu u Zabrenju. Sve ćemo ugovoriti tvojim đačom. I ove subote mogu biti platovi. To si stvarno dobre vijesti. A šta Katica kaže na to? Nek ti sama kaže jel se hoće. Katice! Dođi da te Iva vidi. Bog me, imam šta i vidit. Gazda Šima, nismo se ovako dogovorili. Katicu bi htio, ali bez svog paketa. Ja, tuđe dite, neću raniti. Kakava se nesreća spustila na kuću. Kuće naše milo dite. Iva ćeš da pridite, tvoja mi je diti. Mamo, Dado, okrenite se. Trgu ne sade. Prvi je travan, nje. Ubila vas! Pa vidite, svima je tuda zavozan. Svoj sam liš dao i tako će ostati. Katica će biti Irina. Mando otvorio jednu butelju koju sam čuvao za posebne goste. Znate, imam ja još dobrih vijesti za vas. Katice, molim te, opalit će me isprati ako mi još ko misli rekneš. Ma ne boj se, Dado. Mislim ja na moc i neću vam već ove subote otići. Na jesen ću sve ispite dati, pa ćemo se onda na miru Iva i ja uzeti. U to ime, u ime budućih mladenaca, nazdravimo Aldumaš, našoj čeri Katici i zetu Ivi. Živjeli! Živjeli! To tiče, a ne oni što piju koja kakve šampljance. Dado, ne kaže se tako. Kaže se šampanjac. Tako je šampljana. Sasvim pametna nam je. Ilajavajte, znaš, čujte ljudi muziku. Ovaj Đuka iz Ilog još svira, noge nam igraju, zaplešimo.